ćemo imati Clash of Royale. I veoma fantastične vesti, otvorili smo klan. Idemo. 6-4. Evo nas. 6-4. Ovaj lik je izlazio, polazio. Outlander. To sam Outlander Kolider po zasluzi. I dobili smo Ice Wizarda. Otvarali smo Magical Chest. I dobili smo, bio smo arena 8 i dobili smo i Ice Spirit. Bowlera isto, da ga nađu. Evo, Bowler na level 2 i samo falaju 4 karte. Ali dobro, ovo je moj sadašnji dek. Dobro, finalni shop, ali dobro, nema se. Nemamo nikakvu klan, zato što juče sam ga otvorio. I ićemo 2-3 battle ćemo ići. A ne. Sad ćemo pravimo Inferno. Ovako. Idemo. Da. Mislim da ću uhvatiti princ. I ovo neće princezu. Da li si realan? Poslije ćemo ovako. Mislim da sam profil ovaj. Ne. Jesam. Ja mislim da ću Inferno imati taman i za... Neće. Koristit ću njegovu ispred. Da. Evo ti ovako. Hoću ga sačekam. Sad dođem u kamper. Ovo mora da sačeka puno elixir, što ne pričam, ali... Sad ćemo da operemo bulju. A da li si realan, da li? A ne. A nisi realan. Kad ju se kad smo se... Joba. Ovo lipera. Ne, sad, dobro. Minus moj tovar. Dođe na kanter. Idemo. Super nam za sad ide. Pa to mi reci. Gdje mi je. Ko te šiša? Čiča Miša, koji piša. Idemo. Zapucaj nekoliko. Dobro. Dobro smo im nam. Dobro sam im nam. Nije dobar. Nego je predobar. Ja, bolje. Ne među se. Jes naporno. Alo? A ko je došao? Tetka. Da li je pita ili možda? Ma please. Pa ne.
A mogli smo ljudi, izvinite, ali nije. Što sam pričao, ali mogli smo da ga otvorimo. Sad ćemo ponovno. Rekli smo to pribavili. Veseli se, majko. Ajde idemo. Šta je voda? Idemo. Opa, imam 3 legendary sa sad početka. Kada ćemo njih dvoje, pa ćemo tek onda izaći. Nešto treba neko da pošalje. Da oni pomognu radi. Meni. Pa boleću. Hop. Level 5 moj. Tek. Dobro, neće prići sa uvedom. Ovo će i 2 puta nazad, malo falo 2. Mali problem. Nazad na foru. Nah, I know it's not far. Are you showing me farther? Evo, sad ću samo da se obrani. Imamo super, to nas malo mi. 3 damage-a. Sad ću mi probati sve što se iskantiramo, ali čak i ne moram puno nešto se mučim. Uf. Dobro, idemo ovaj tank. A ne. Tank. A ne, da siralam. Dobro, nije čove. Ajde, uzimam i kao uvijek. Idemo. Opa, dobro. Idemo svi vam. Idemo. Sad nam super ide. Hoćemo li opet, hoćemo li. Ne imamo, još malo moram da imam školu. To bi bilo to za ovaj klip. Idemo sljedećem. Ćao.